sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Dragi prijatelji, dobrodošli u Dr. Nikolu Mozgalicu. Ideja ovog projekta je upravo tome da se posvetimo malo više sebi, da iskoristimo dan da malo razmišljamo o sebi, da ukrstimo svoje misli, ideje, stavove, iskustva sa mislima nekih drugih ljudi, a ja samo da poslužim kao povod da se okrenete sebi, da prevazilazeći prethodnog sebe budete uvek najbolje što možete biti. U krajnjoj liniji to je funkcija mene kao učitelja. Doktor Nikola Mozgalica je povod da mozgate, razmišljate, koristite kao mentalnu hranu neke ideje, neke mudrosti i naravno da iz svega toga svi zajedno izađemo mudriji, kompatibilniji sa životom i naravno ono što svi želimo, budemo sretniji. Hvala vam što ste izdvojili vreme za sebe i evo da počnemo sa današnjom temom. Probudi se da bi živeo svoje snove. Svi se mi rađamo i život provodimo sanjajući lepšu budućnost, sanjajući ostvarenje nekih ciljeva, sanjajući o tome šta želimo da postanemo, sanjajući o tome šta želimo da imamo, kako da živimo, s kim da živimo, gde da živimo, s kim da se družimo, po čemu da nas pamte i tako dalje. Nažalost, većina ljudi provede život samo sanjajući. Život ima neke svoje tehnologije, život ima svoje procedure. Ima puteve i načine kojim, nažalost, nas niko nije učio da idemo i kako da idemo. Da bi mogli da ostvarimo svoje ciljeve, potrebno je pre svega da se probudimo, da prestavimo da sanjarimo i počnemo da primenjujemo nešto što se zove pravila života, nešto što se zove tehnologija života. Ciljevi su oročeni snovi. Ciljevi su ono što nas vodi poput svetionika, stazama i putevima, ono što nam osvetljava put i ono što nam pomaže da se manje plašimo na tom putu. Da bismo mogli da vidimo te svetionike, da ih vidimo trezveno, da ih vidimo jasno, da se na njih fokusiramo, potrebno je pre svega da se probudimo. Zato probudite se da bi živjeli svoje snove. Bomba! Sensual! U movimento sensual! Sensual! U movimento... Danas mozgajte o tome. Voli vas vaš doktor Nik. Dobar dan, ženi svima, Robert Pavušić ovde za one koje me ne poznaju eventualno. Kao što često kažem, nadam se da će biti sve više onih koji me ne poznaju, koji dolaze na ove naše jutarnje treninge, novi ljudi koji su željni akcije, željni rada po sistemu, željni znanja, kako se radi ovaj posao. I pravo vam kažem, danima sad razmišljam o čemu ćemo da pričamo, šta da pričamo, šta da radimo. I evo, već sam kod Mađara, jutro su 9 sati, krenuo po ovoj svojoj ideji vraćanja na osnove. Vraćanje na osnove, zapravo, i evo sad sam pre 2 dana u Novom Sadu, pred stotinak ljudi koji su bili prisutni, pričao sam o tome zašto zapravo ljudi ovu jednostavnu listu, ove osnovne korake koje stalno spominjemo, ne sprovode u delo, zašto ne rade onako kako treba da rade. I onda sam odlučio da sada svakog dana da po jedan deo ove liste obradi malo detaljnije, čime će otkloniti jedan od razloga zbog čega ljudi ne rade stvari koje bi trebalo da rade, a koristit će im u poslu, u životu. Naime, tri razloga koje sam... Šta je sad ovo? Ajmo sad malo manje sa komentarima da mogu da radim, da se ne prekinemo tu. Vidite ovako, pričao sam u ponedeljak o tome zbog čega ljudi ne rade ovo. Prvi problem, prva prepreka jeste što nemaju dovoljno veliku viziju u kakvom velikom projektu smo mi zapravo sada, koliko je to veliko što mi radimo, koliko se ne radi sada o nama, da možemo sebi da obezbedimo samo bolji život i svoje porodici,
Ne radi se o tome da li ćemo da kupimo samo nov auto i kuću, kupimo i stan ili ne znam da odemo češće na odmor, nego se radi o tome da sa ovim poslom možete da pomognete ogromnom broju drugih ljudi, možete da pomognete onim ljudima koji ne mogu sebi pomoći. Ako nikada niste bili u prilici da pomognete ljudima koji ne mogu sebi pomoći, onako čiste srca, čisto da ne zna ni niko o tome što piše u Bibliji da leva ruka ne zna šta radi desna, u tom slučaju, ako niste nikada osjetili to zadovoljstvo kako je to dobro kada možete da pomognete ljudima umjesto da budete primorani da tražite pomoć od drugih ljudi, onda ne znate zapravo šta je to. Zapravo treba da se samo stavite u tu poziciju, treba da razmislite o tome, treba da poradite na tome malo u mašti i kad malo poradite i malo upotrebite zaista maštu, možete osjetiti to zadovoljstvo, može to da vam bude motivacija za kasnije. Znači, prva stvar je što ljudi ne vide šta je to sve, šta je to poslovna mogućnost zvana mrežni marketing, udružena sa udruženjem potrošača. Znači, to je prosto neverovatno šta je i kako je i tako dalje. Znači, to je jedno što vam se dešava, samo moment, moram izgleda izaći iz Skype-a, zato što mnogi ljudi ne gledaju na sat kada pišu i ne izmišljaju o tome koliko to kuckanje tu može da ometa pažnju. Znači, evo, izašao sam iz Skype-a, evo ovako, pazite, znači prvo je ta velika vizija, drugi razlog zbog čega ljudi ne koriste ovu jednostavnu listu, ovu franšizu, zato što ne shvataju šta to znači franšiza, ne shvataju šta to znači raditi po sistemu. Znači, treba znati da u preduzetništvu postoji jedan ogroman rizik da ne uspete. Sad sam zadnja tri dana u Novom Sadu, šetam se po gradu, pa zatvoren ovaj lokal, zatvoren ovaj lokal, ovdje je bio solarium, pa zatvoren, onda je bilo, ne znam, nija cvećera, pa zatvoren, onda je bio frizerski salon, pa zatvoren, pa sam zvrni prazan i tako dalje, pa se pojavi ovdje, pa se pojavi onda, pa ovdje je bila prodavnica mini market, pa zatvoreno, a zapravo znamo da ako išta bi trebalo da bude stalno uspešno, to je mini market, jel? To je mini market gdje ljudi kupuju svakodnevne potrebe i odjednom ga zatvore jer ne mogu da rade. Znači, gdje je tu kvaka? Znači, kupiti franšizu znači dati pare da dobijete sigurnost za uspeh. Kada kupite za pola miliona dolara franšizu McDonald'sa, vi kupujete sigurnost od 99% da ćete uspjeti u tom poslu i da nećete morati da ga zatvorite posle godinu, posle dve, posle pet godina itd. Jer je takva sigurnost McDonald'sa. Za pola miliona dolara mogli ste otvoriti 10 restorana tako opremljeni kao McDonald's, ali ne, vi ste otvorili jedan, ali siguran. Znači, mogli ste otvoriti 10 i mogli svih 10 da vam propadne, ili od 10 da vam 8 budu gubitaši, a 2 profitaši, a onda da, pošto niste sigurni kad će koji proraditi, onda vi ugušite onih 8, a onda i ovih 2 propadnu jer samo slučajno mi je malo krenulo jedno vrijeme jer se promijenile okolnosti na tržištu pa zbog toga nisu uspješni i tako dalje. Znači, vi treba prvo da shvatite šta to znači franšiza, jer kada biste bili 100% sigurni da samo ove jednostavne korake treba da radite svakog dana, godinu, dve dana, da biste došli do 5 ili 10 hiljada evra mesečnih prihoda, pa ko od vas ne bi radio? Ajde vi meni recite ko od ljudi ne bi radio da je siguran, ali nije siguran. Ali ceo što su u tome što jeste ovaj sistem siguran, što svako od vas ako bi radio sve ovo što treba, kako treba da radi, mora da uspe. Što je sljedeća stvar, druga stvar zbog koja ljudi ne koriste ove osnovne korake i treći razlog je što često slušajući sve ove korake jednostavno ne umete da implementirate te korake u vaš život. Slušate mene i kažete, a ovako je Robertu, on ovakav, onakav, on ovdje živi, on ovdje živi, on ovakve poznake, on ovakve poznake ima, on ima ovoliko energije, ja nemam ono, ovo, ono, i stalno ima neka prepreka. Tako, znači, nikako nekako da nađete da implementirate. I taj deo vas razume. Zato što pre 16 godina, 16,5 godina kad sam počeo se bavim mrežnim marketingom, tada sam ja imao nepunih 30 godina i tada sam jednostavno radio sam kao inženjer, cijelog života sam radio sa računarima i apsolutno ništa nisam znao o marketingu, o radu sa ljudima, o motivaciji ljudi, o motivaciji sebe, o postavljanju ciljeva. Ništa od toga svega nisam znao teorijski.
ni zašto, nisam znao zašto sam ja bio uspješan u oblastima u kojima sam bio uspješan, niti sam znao nekog drugog da naučim kako da on u nekim oblastima u kojima bi on trebao biti uspješan, bude uspješan. Nisam znao zašto. Znači ja sam bio tada jedan potpuni analfabeta u ovoj oblasti i onda sam kasnije, nakon mjesec, dva, počeo prvo da čitam neke knjige iz ovih oblasti, išao sam na treninge, kupio sam neke kasete, audio kasete sa predavanjima, slušao, razmišljao, zašto? Zato što je bila velika želja u meni da promijenim svoj život i bio sam dovoljno otvoren, iako sam za sebe tvrdio da sam jako tvrdoglav i težak od repča, ali sam bio dovoljno fleksibilan i otvoren da shvatim i sistem franšize, da shvatim i šta je to provereni sistem uspjeha, da shvatim i teoriju uspjeha i zakone uspjeha i da shvatim da ako hoću da promijenim svoj život, moram da promijenim sebe. Ako hoću da se oko mene počnu drugačije stvari dešavati, moram ja početi drugačije da se ponašam i drugačije nešto da radim. I imam utisak da mnogo lidera koji sebe zovu liderima i smatraju liderima i neću ni da ih omalovažim, jer ja isto želim da vas smatram liderima, ali padnete na ovom ispitu. Padnete na ovom ispitu i stalno radite iste stvari, ne preispitujete svoje korake, ne naučite, ne pokajete se za svoje propuste, ne ispravljate to i ponovo upadate u isto i isto i isto i isto. I uvijek ista objašnjenja, pa ne znam, ljudi neće, pa ljudi rade, pa ljudi nemaju para, pa ljudi nemaju vremena, pa toplo je, pa hladno je, pa sve je okej, samo pusti sad, treba da prođe vrijeme, pa će da to samo iznikne, samo ovo, samo ovo. Ne, neće samo da iznikne, neće ti krenuti bolje ako nešto kod sebe ne promijeniš. Neće ti krenuti bolje ako ne analiziraš svojih zadnjih mjesec dana, zadnjih tri mjeseca, zadnjih godinu dana i ako ne zaključiš da si ispravio jednu, drugu, treću, četvrtu, petu grešku koju radiš. Neće ti krenuti. Znači, to su neke stvari, to su tri najvažnije stvari zbog kojih ljudi ne rade ovu jednostavnu listu. I hajde da ja krenem sad svakog dana po jednu stavku, da probam malo da bolje objasnim, da kažem još nešto o tome, iako sam, čini mi se, već skoro sve rekao, ali nikada nije sve. Nikada nije sve, verujte mi, zato što mnogo čitam, zato što mnogo učim, zato što mnogo razmišljam, zato što učim iz svojih grešaka, učim iz tuđih grešaka i verujte mi, svakog dana sam drugačiji i svakog dana sam jači u onome što radim i svakog dana sam efikasniji i zato meni posao ide sve bolje i prihodi su mi sve veći i veći i neće se to tu ni zaustaviti. Neće se tu ni zaustaviti jer ne radim ja to intenzivno mijenjanje sebe od juče. Ne radim ja to intenzivno mijenjanje sebe od pre godinu dana, od kad svaki dan lupam glavu šta novo da se naučim. Ja to radim već 16,5 godina intenzivno. 16,5 godina intenzivno ja učim, radim i vežbam samodisciplinu i svakog dana uočim nešto, promijenim, popravim. Za moje greške i propuste sam se pokajao, ispravio, ne ponavljam ih više. Idem napred u životu i pokušavam to da prenesem što većem broju ljudi. Samo nekada nisam dovoljan ja, nekada vas mora život dovoljno da pritisne, da vas išamara, da vas zavoli, pa da onda tek se otvorite i da onda tek počnete da razmišljate šta to znači zona komfora i šta to znači sve ovo o čemu mi svakog dana pričamo. Ovaj prvi korak treba da ga promijenim, nikada stignem više da promijenim i to nije cilj, nije vremenski okvir samo u pitanju. Reč je o životnim ciljevima, reč je o snovima. Reč je o tome da sada, kako je mnogo ljudi motivisano ovim novim izazovom Turbo Winner Team za 9 mjeseci osvojiti pored redovnih provizija i auto, ja sam iz te akcije, iz reakcije ljudi na tu akciju, sam video koliko nedostaje ljudima životni cilj. I onda sam razmišljao zašto. I dobro, ok, kada vas pritiskaju dugovi, kada vas pritiskaju neuspjesi, kada vas pritiskaju problemi u porodici sa djecom, sa bračnim drugovima itd. Znam da najčešće ljudi kažu, ma pusti me sada sa životnim ciljevima, daj da se više prvo izvučem iz ovoga. Ali znate, to vam je kao kada, recimo sad smo se tamo u Rumuniji penjali po onim planinama, zamisli da sam ja sam krenuo u tu akciju i da sam upao u neku rupu, u neku jamu iz koje ne mogu da se izvučem. I sad zamislite mene, da li ću ja tada da razmišljam o srcu netu, da li ću ja tada da razmišljam o,
o ne znam nija, o kući, autu, nečemu, ja ću tada samo da razmišljam, i ja i vi ćemo tada samo da razmišljamo o tome kako da se izvučemo iz te proklete rupe nekako, tako? Znači onda razmišljamo, ću da kopam negde neke rupe, ali nemam s čime, ne znam, u zidu da pokušam da se ispentram, hoću da zapalim vatru pa da pokušam da privučem vatrogasce i pomoć i ne znam nija šta. Hoću li da sedim tamo i da čekam dva dana da se neko seti da je Robert otišao u brda i da se dva dana nije javio ni vraćao u hotel i tako dalje. Znači, mogu sam da razmišljam o tome, ali u principu tada razmišljate kad ste u problemu, razmišljate samo o tome. Međutim, u životu ne smije da bude tako. Ljudi se razlikuju od životinja po tome što su razumni, što planiraju, što razmišljaju, što donose odluke one koje su najbolje. Znači, donose odluke one koje su najbolje u datom momentu. I ne dozvoljavaju sebi da ulaze u neke zone komfora i da prave gluposti. Nažalost, ljudi bi trebali da budu takvi. Ali većina ljudi se ponaša upravo ovako kako sam ja sad rekao. Lupi je i neće da napravi veliki cilj, neće da razmišljam o tome, ali kako bi, sam normalan, kakvo razmišljanje o kolima čovjeka ćemo ne znaš da ćeš preživjeti dva dana. Jel' tako? I sad zamislite situaciju, recimo neko hoće da se izvuče iz problema, neko je čuo da je business model 33 prava stvar, pravi alat za izvlačenje iz problema i sad kaže, ali ja nemam 1410 eura da uplatim veliki model. A ima kod kuće televizor, ima bicikli, ima kosilicu za travu, ima nameštaj, ima razne stvari, ali on kaže čekaj, pa nisam ja potonuo baš toliko da to probam sada. Znate, to bih ja sad napravio neku paralelu, recimo ja sam sad u toj rupi, u toj jami, u brdima tamo negdje u Rumuniji i imam neki ruksak imam sa sobom. I sad razmišljam, mogu li da uparim taj ruksak, on bi napravio dosta dobar crn dim jedno vrijeme, napravit ću ne znam nija nekako, nemam trave, nemam ništa, sve zemlje oko mene i kamenje, pa daj zapalim taj ruksak, ali čekaj, taj ruksak košta 3-40 eura. Šta ću sad, mislim, šta ako dođu ipak po mene, pa onda sam bez veze zapalio svoj ruksak i tako dalje, i ne znam nija šta. I sad mogu da razmišljam o tome i to je potpuno bez veze. To je potpuno bez veze i to rade upravo ljudi. To rade ljudi zašto? Pa zato što ne vide taj veliki cilj, ne vide viziju cijelog ovog posla, ne znaju šta je to s franšiza i ne znaju kako ove jednostavne korake da sprovedu u svoj život. Jer da vidiš koliko je veliki ovaj cilj, da shvataš moć franšize, a i da shvataš da ovaj cilj i ova franšiza s ovim koracima će te dovesti uskoro ne samo da izađeš iz rupe, nego će ti donijeti onih 5, 10 i 20 hiljada evra mesečnih prihoda koje će ti obezbediti da posle godinu dve dana već ne znaš gdje da potrošiš pare i moraš da razmišljaš o tome kako da daš neke stipendije đacima, kako da pomogneš ljudima koji ne mogu sebi pomoći itd. I ako ne znate tada da potrošite pare, javite se meni, ja ću vas naučiti kako da potrošite pare, a da kada dođe kraj vašeg života i okrenete se iza sebe, kažete ono što je Njegoš rekao, imao sam rašta se i roditi. O tome vam pričamo. O tome vam pričamo da ako sad kažete ne, neću da pričam, da razmišljam samo o mojoj teškoj situaciji, nego ću ipak da postavim te visoke ciljeve, jer ti visoki ciljevi će mi dati energiju da izađem iz rupe, ne da izađem iz rupe, nego da napravim posao, da primenim sve ovo, da idem naprijed svakog dana, da ne tražim svakog dana prigovore, objašnjenja, da se ne valjam stalno nekim svojim izgovorima i opravdanjima zašto ja radim sve kako treba, samo eto, drugi su krivi pa mi ne ide posao. Znači, kada se izvučeš iz toga i postaviš veliki cilj i onda prirodno je da ćeš se izvući iz ovoga. Prirodno je da ćeš se izvući iz ovoga. Znači, ne možemo da razmišljamo kao životinje koje ako bi upao tu jamu, sigurno bi razmišljali samo o tome kako da izađu. I, nažalost, tako veliki broj ljudi razmišlja i ne usuđuje se da sanja, ne usuđuje se da postavi velike ciljeve, ne usuđuje se da razmišlja o tome šta to znači izgubljena mogućnost. Šta to znači ako si godinu, dve dana u poslu i ako si radio ispod svojih mogućnosti, ako si pravio konstantno te jedne, te druge greške i onda kada tamo ispraviš prve, onda se pojave druge, onda ispraviš druge, a zaboraviš da si grešio na onim prvim pa se vratiš nazad lepo svojim koravima, svojim greškama i svojim objašnjenjima zašto ti nisi kriv. Znači, raditi ispod svojih mogućnosti jeste izgubljena mogućnost u novcu. Ako ti je prošlo godinu dana, ako ti je prošlo dvije godine, ako si pravio uporno greške, a ukazivano ti je na njih, a pričali smo o tome, a dolaziš na web konferencije, a svakog dana, ako niko drugi, ako ti život ne opali jedan šamar, dođe Robert pa ti opali
jedan šamar u poslovnom smislu. I onda opet teramo svoje i opet nešto se vučemo, teglimo i oćemo, nećemo i opet nam neko kriv i opet nisam ja radio crossline, nisam ja pričao loše, nemam ja sumnje, nisam ja ništa, sve sam ja dobro radio, samo su drugi krivi, čekaj, a i oni su super dobri, i oni se mnogo trude, ni oni ne rade crossline, i oni svi rade sve baš kako treba, samo treba vrijeme da prođe. Pa najvjerovatnije nije. Znači, okej, nekad se desi, nekad sazrevaš, nekad ti ekipa sazreva, pa prođe mjesec, dva, tri, pa prođe šest. Ako ti je prošlo godinu dana, alo, stani više, znači makar posle godinu dana se trgni i sam sebe išamaraj malo pred ogledalom, pa da bude makar da stvarno boli nešto, ako ti možda savjest ne peče do sada, i onda promeni to, promeni. Znači, isto vam proces jeste, prihvatim odgovornost za svoj život, prihvatim odgovornost za svoj posao, ispravi, znači pokajem se, znate što znači kajanje? Ako ne znate, pročitajte Bibliju, kajanje znači da kad je došao onaj farisej da se moli tamo u crkvu i onda je rekao, o Bože, oprosti ovim ljudima, grešni su, oni ovakvi, oni onakvi, ovi klažu, ovi razu, pomozi mi nekako sa njima da preživim. A onda je došao carinik i pokidao odeću sa sebe i rekao, Bože, oprosti mi, grešan sam. Kome je oprostio Bog? Šta znači kajanje? Koliko puta u Bibliji ćete naći da kaže pokidao je? Znači, pokajanje znači da vas zaboli, da se kajete, da vam je muka pomisliti na to što ste uradili, da zaboli, da u stomaku zaboli, da ne možete da spavate jedno vrijeme i da onda kažete, ok, odvratno mi je to, smučio mi se greh, smučio mi se nerad, smučio mi se propust moj i sada ispravljam to i onda u podsvest, jer mi smo takvi, nas podsvest gura, znači nas podsvest gura ka lepim stvarima, a otiskuje nas od ružnih stvari. Znači, ako si osjetio prilikom pokajanja taj bol, ako si pokidao odeću svoju sa sebe od bola, ako sediš i plačeš od bola, e onda si se pokajao, i onda ispraviš i drugima prema kojima si se ogrešio ako možeš i ideš dalje, e onda nećeš grešiti više. Onda ćeš ići naprijed. Znači, cilj, napravite, ako do sada niste napravili, napravite takav cilj, dosta je bilo, donesite odluku i kažite, napravite analizu, ozbiljnu analizu, jasnu, i posle toga nemojte se samubijete iza sebe, nego krenite da radite. Znači, mislim da je bilo ovo nešto što možda do sada nisam vam pričao o cilju, možda sam vam nešto danas novo rekao, možda je ovo neko snimio, možda će postoje biti na sajtu, možda po koji put i poslušate još jednom i razmislite i možda će danas biti taj dan kada ste vi krenuli naprijed u životu. Ja vas pozdravljam, hvala na pažnji, čekam još puno posla danas i čujemo se sutra ujutro u 10 sati. Ćao društvo! Miss